stvari, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas je prilično specifičan video, ja se jako čudno osjećam. Sreda je, treći dan od kada je objavljeno vanredno stanje. I, odnosno mogli bi se reći čak i četvrti, s obzirom da je objavljeno u nedjelju uveče. Pre nekih sat vremena svi smo tapšali sa naših terasa za naše zdravstvene radnike i još jednom veliko hvala pre svega, zatim i bravo za njih. Ljudi, jako je teško sesti pred kameru sada snimati se, iskreno, jer meni uopšte nije do toga. Meni je sad samo do gledanja vesti i razmišljanja o tome šta se dešava. Kupila sam gomilu namirnica, snimam neke recepte, uopšte ne mogu da počnem da kuvam. I tek danas sam shvatila da 4 dana nisam slušala muziku, da prosto nisam palila YouTube, niti gledala neke videe koje ja volim da gledam i kanale koje pratim. Tako da definitivno to sve utiče jako na nas, nismo možda toga ni svjesni. Uglavnom, ja sam sada u 15 do 10 rešila da sedim, da se šminkam i da pričam sa vama o nekim skroz diametralno suprotnim temama. Prosto da skrenem sebi misli sa svega ovoga, a da skrenem i vam. Tema ovog videa je apsolutno nepostojeća, chit chat. Isprobavamo novi puder, Maybelline, ovaj koji nema kod nas, zato nisam željela da ovaj video posvetim tom puderu, jer prosto ne volim kada nečeg nema kod nas, a da to bude posvećeno tom proizvodu Dream Urban Cover. Pričali su o njemu najpoznatiji svjetski youtuberi, ja sam ga kupila, verovali ili ne, na Islandu, i rešila sam eto da probam u ovom videu po prvi put njega. Znači, od kada sam se vratila sa Tajlanda, ja se uopšte nisam šminkala, zato što imam boju u licu. Ako čujete neke zvuke, to je Nora, koja je sada, kada je karantin, rešila da ima teranje. A kremica koju od skoro koristim, bukvalno od pre nekoliko dana, je ova hidratantna krema od The Body Shopa, The Carrot Cream. Jako, jako kvalitetan hidrator, baš mi se sviđa i nije mi potrebno mnogo proizvoda. Ona je neki dan bila na akciji tipa 1300 dinara. Kažu da 72 sata hidrira kožu i ja sam jako zadovoljna. I sami znate da kada koristite novi puder, treba da koristite primere koji ste do sada koristili za neke druge pudere, tako da što se primjera tiče, koristit ću sve ono što sam rekla da koristim tokom cijele godine. Jednom primjeru je uskoro kraj. Primjera svakako sada neću naneti dok mi se malo par minuta ne upije krema. Onda radimo na licu, a pre toga počinjemo da radimo na očima. I nanosim korektor koji ću i koristiti ispod očiju, ljudi moji. Fenty Pro Filter Concealer je nešto što sam ja možda jednom ili dva put probala, i to upravo prvi put na YouTube-u, i nije mi se baš nešto dopao. Setovala sam naravno sve sa mojim Born This Way puderom. Dosta proizvoda ovdje koje ćete vidjeti su videe koje sam spomenula u mom Project Pen videu, za koji ću vam ostaviti link ispod ovog videa. Paleta koju ću koristiti je od Revolutiona, Makeup Revolutiona. Zove se Life on the Dance Floor. Ovo je jedna od fantastičnih paleta od Revolutiona i nepravedno sam je zapostavila posljednjih mjeseci, tako da sad ću nešto se igram sa njom, ne znam iskreno ni šta ću da radim. Od Sephore ću koristiti ove šljokice jer dugo želim da ih probam u nijansi Colorful. I ono što je interesantno je da su šljokice iste boje kao što je paleta. Ono što me je malo nerviralo kod ove palete je što nemate mnogo onih transition senki Nora. Ali hajde, ova će da posluži svrsi. Uzimam drugu boju ispod ove sa istom fluffy četkicom. I također prelazim preko ove, samo malo više ispod. Izgleda kao jedan klasičan gliter. I ovo može da bude jako zanimljivo za neki večerni make-up i očigledno će da ide ka tome ovaj look. Toliko o onome o čemu sam na samom početku razmišljala, a to je da ovo bude jedan klasičan look, džaba. Nego, ljudi, kako ste mi vi? Znači, voljela bih da čujem ispod ovog videa kako podnosite karantin. Ja bih mogla da se šalim na račun karantina vezano za mene do sutra,
jer sam ja neko ko je jako puno kod kuće generalno, praktično karantin mu dođe skoro kao moj život. Uzimam ovu četku i idem na ovu još tamniju nijansu, pa šta bude, idemo. Ja sada dok snimam sam tu i tamo opuštena, ali i dalje mi treba vremena da prihvatim celu novonastalu situaciju i mislim da je to skroz ok. Skroz je ok ukoliko je neko opušten od prvog dana, jer svi smo mi različiti i svi mi različito ovo doživljavamo. Zato nisam ni osuđivala ljude koji su kupovali zalihe. Smatram da to nije baš fair prema nekima koji možda tada nisu imali vremena, nisu bili tu, brinuli su o nekom drugom ili prosto su mislili da to da neće doći. Ok, ide. Minimalan sloj maskare je stavljen iz prostog razloga što nigde ne idem, ne izlazim iz kuće. Pudr koji ćemo da probamo, kao što sam vam već i najavila, Maybelline Urban Dream Cover Full Coverage Lightweight Protective Makeup SPF 50 Broad Spectrum and Anti-Pollution 116 Season, to je susam je nijansa. Beauty blender nije skroz čist, pošto Ines ne stiže lepo da ga opere. Moram da perem komplet četkice i svu svoju šminku koliko sutra. Hoću da napravim veliko spremanje. Ono što mogu da kažem za ovaj puder je da je prilično lagan i da mu je baš lepa pokrivna moć. Evo, videli ste koliko sam stavila. Ovo je praktično jedan sloj. Nije matirajući, to je definitivno. Ima taj neki glow efekat koji mi se jako sviđa. Nijansu, čini mi se da sam baš pogodila u odnosu na moj sadašnji ten gdje sam, da kažem, još uvijek kao preplanula od Tajlanda. Zatim Fenty korektor, kao što sam rekao, meni se on nije dopao. Kako će sad da se pokažem, možda bude drugačije, ne znam. Uglavnom, mene zanima, ljudi, šta vi radite tokom karantina? Pišite mi, možda me malo inspirišete, šta vas najviše opušta? Pošto mene skoro ništa ne opušta. Opuštaju me mačke, ali s obzirom na Noru i njeno teranje, čak meni one ne opuštaju, nego sam prilično onako pod stresom. To nešto što ne može da se promeni, prosto moram sačekati da teranje prođe, mačke se sterilišu kada pređu godinu dana, Nora još to nije prešla. Ja sam zaista imala planove da kuvam, da u stvari pre samo kuvanja da raspravim čitav stan, da u ormaru napravim konačno red, ali ono pravi red da izbacim sve stvari koje više neću obući, da posložim, posložim, se kaže posložim ili složim, kutije ispod kreveta. Ne znam jeste vi ona osoba koja ispod kreveta drži sve moguće. Ja sam ta osoba i ne želim više budem ta osoba. Setovat ćemo korektor sa Born This Way puderom. Koje serije gledate? To mi isto zanima. Ja ne znam šta se sa mnom dešava, ja sam osoba koja jako voli da gleda serije, međutim u posljednje vrijeme mi se apsolutno ne gleda ni jedna. Znači, Narcos je izašao, nova sezona, nijem neku želju da gledam. Onda, Peaky Blinders nisam odgledala do kraja. Krenasta kontura mi je sad postala obaveznija od kamene. Znači, šta se sa mnom dešava ne znam, ali prosto makica mi je kamena dosadila, a možda i prosto jer ne želim sada prejaku šminku i sa kremastom dobijete ovaj lijep prijelaz, lijepu konturu koja se meni jako dopada. I šta sad ja radim u posljednje vrijeme? Uzmem ovu četku za konturisanje i uzmem ovaj butter bronzer koji je dosta svetao. Ima ga dole u podzemnom na terazijama. Još uvijek nisam išla, naučila sam već na pamet, svi ste mi javili jer sam jedna zaboravna osoba. Ja kao da iskonturišem prosto ovaj deo gdje stavim kremastu konturu sa ovim prilično svetlim bronzerom koji, da sad idem napolje i da je dva popodne, bi bio sasvim dovoljan. Međutim, nije dva popodne i ne idem napolje i snimam se, tako da ću uzeti Hoola bronzer od Benefita i ovu njihovu vrlo specifičnu četku koja je recimo dobro poznata. Ogledalo jedino ne volim. Uzmem Beauty Blender na kojem još uvijek ima pudera i sredim ovaj donji deo da ne bude i suviše brown. Sljedeća stvar koju ću raditi je da ću uzeti Debora
eyeliner i stavit ću ga u waterline. Rumenilo koje mi se jako svidjelo, koje smo imali u videu sa prvim utiscima i od Oriflame-a, kažu da je to bronzing pearls, dakle perlice koje su u svrsi bronzera, međutim meni se to jako dopada kad se koristi u svrhu rumenila. Ne mogu sada da vam snim, ali već svi znate kako ove perlice izgledaju i ja ću ih staviti ovako, blagim pokretima i zaista sa njima dobijate i taj neki preplanuli moment, divno izgleda i bez bronzera, verujte mi, i dobijate u ovom jednom proizvodu praktično dva, i rumenilo i bronzer. Jako, jako mi sviđa, kada god sam ovo nosila, ljudi su mi pitali šta to imam na licu, da li sam preterala. Znači, što se serije tiče, ljudi moji, javite mi šta da gledam, šta vam drži pažnju, čula sam za Miraž, je to film ili serija, sad ne znam, Black Mirror su mi preporučivali. To se highlightera tiče, pokazala sam vam Revolution Blush Golden Sugar. Evo kako ovi highlighteri, bronzer, rumenilo izgledaju. Ovdje imamo dve nijanse za konturisanje, ali su oni meni prilično čudne. Tako da, mislim sigurno da li bih koristila za konturisanje, meni recimo ove dve nijanse savršeno izgledaju za onaj transition shade na kapku. Uzet ću naravno prvo ovaj beli highlighter i sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Baš je bijelo i svetlucavo, dopada mi se. A hajde da uzmemo za ovaj deo ovdje ovaj šampanj nijansu. Da li imaju neka imena ove nijanse? Nimaju. Sviđa mi se i ova rozikasta, ali hajde da sad ne napravim cirkus od lica. Ova je prilično suptilnija, ali mi se isto sviđa. Lepa je ova paleta, čini mi se bar. Morat ću da koristim, pa mogu reći mi se obe nijanse sviđaju. Nije ova toliko suptilnija, eventualno je malo toplija. A ova je baš ono da se vidite iz aviona. I na usne ću da stavim ovaj sjaj koji sam verovala ili ne, u dinarima platila oko 200 dinara. Da. Bio je na nekom ludilo sniženju na Islandu. Incredible je brand čije sam sheet maske koristila više puta i koje su fantastične. Nikada ništa od make-upa od njih nisam probala. Inače, nijansa, ne znam da li je Double Shot Day, nisam sigurna. Prvi put ga otvaramo, uopšte ne znam da li će ova nijansa da ide uz cijel ovaj make-up, ali igramo se. Ljudi, ovo je jako tamno. Nisam očekivala ovo. Aplikator je katastrofa. Tvrdo je i nekako... Ne mogu lepo da rasporedim sam proizvod po uznama. Ne znam zaista kako ovo meni stoji. Potpuno je drugačije od onoga na što sam ja navikla. Stavljamo malkice spreja Mr. Fix od Make Up Forever-a. I tako, ljudi, morala sam da sačekam da se Nora smiri. Ja se iskreno nadam da ovaj video neće biti pun zvukova sa strane i da ne mislite da je to sad nešto jako strašno. Mace imaju teranje kao i kuce. Mace su tu, čini mi se, mnogo glasnije i ume da bude prilično stresno kako za vlasnika, tako naravno i za mačku mnogo više. Mi se i dalje ne sviđa ovaj Fenty korektor. Providnikav mi je i prosto nisam oduševljena tim korektorom. Isto mišljenje imam kao prošli put. Već mi se uvukao u borice, nemam ga ni pola sata. I nije mi nikakva prekrivna moć, ne dopada mi se ovaj sjaj za usne, s razlogom je bio 200 dinara. Već mi se ovdje onako ona linija napravila, nisam ništa ni popila ni pojela. Što se tiče puljera, oduševljena sam i prosto moram da kažem da apelujem Maybelline ako mogu da nam uvezu ovaj puder. Jako dobar puder, jako lepa pokrivna moć, jako mi se to sviđa. Koža mi diše, nije se zamatirala, zaista sve pohvale, više ću vam reći o ovom puderu negdje na kraju mjeseca, pošto ću ga nositi i duže i tako dalje. Ja ću sad svakako da skinem svoju šminku, pa neću moći da vam dam sud kako se pokazao do kraja dana, jer je kraj dana već uveliko sada. Nisam oduševljena kako sam našminkala oči, ali sam to prilično traljavo nekako odradila i u brzini i pod stresom, rekla bih. Tako da, to ne bih ni komentarisala. Što se tiče Sephorine, ove senkice, jer sam i nju prvi put koristila, jako mi se sviđa kako izgleda, ali bih vam savjetovala da stavite
lepak za gliter ukoliko želite da vam se duže zadrži na očima. To bi bilo to, ljudi. Držite se, čuvajte se, perite ruke, nosite maske ukoliko možete doći do njih i rukavice. Brinite o svojoj higijeni, brinite o svojim bakama, dekama, mamama, tatama, svima starijim. Brinite i o ljudima u vašoj okolini koje ne poznajete. Jer mnogi su uplašeni, mnogi su izgubljeni, mnogi ne znaju šta ih iznašlo i prosto treba jedni drugi da pomažemo sada u ovim čudnim vremenima. Mislim da će ovaj video biti prilično čudan i moja energija nije na onom levelu na koji ste vi navikli, ali tako je kako je. Ja se nadam da će neki sljedeći video biti malo bolji, da ću ja bolje se osjećam i da ćemo imati još nešto interesantnije o čemu ćemo da pričamo. Predloge ako imate, pišite mi ispod videa, ako želite neke recepte, neku zdravu hranu, sve čitam što mi pišete. Mnogo bi mi značilo, zaista mi napišete, jer nisam ni sigurna, možda vi sad i ne želite neku euforiju, ludilo, sreću, skakanje po stanu, jer možda i nije vrijeme za to, ali za neke korisne savjete mislim da je uvijek vrijeme. Tako da slobodno mi pišite šta vas to interesuje, da vam to i snimam. Vidimo se uskoro u nekom novom videu i ljubim vas. Ćao!